ne kradi. Kada kažem reč krađa, šta je prvo što ti pada na pamet? Verovatno ti pada na pamet neka sumnjiva osoba obučena u crno sa fantomkom na glavi kako provaljuje u banku ili na nečiji privatni posed noću. Možda si se setio kako te je neko odžepario u javnom prevozu i kako je osoba na koju sumnjaš izgledala sasvim normalno. Hteo bih da te pitam tri pitanja. Da li bi vratio izgubljeni novčanik? Mnogi bi odgovorili, zavisi čiji je novčanik. Ako ti kasirka greškom vrati veći kusur, da li bi vratio višak? Neko bi možda odgovorio, zavisi koliki je višak. I treće pitanje, da li je u redu kršiti zakon? Osma zapovest zvuči krajnje jednostavno. Ne kradi. Možda ćeš reći, ja ne kradem, nisam nikada nikome ništa ukrao. Svedoci smo licemerja pravosudnog sistema, gde će neko ko je ukrao telefon ići u zatvor, dok sa druge strane neki direktor velike firme će i dalje sedeti u svojoj udobnoj fotelji, uprkos tome što je pokrao svoje radnike ili nije platio porez državi. Ali evo šta kaže Martin Luther na ovu temu. Mali broj lopova je obešen. Kada bismo hteli da ih sve obesimo, gde bismo našli dovoljno užadi? Da li bi ti za sebe rekao da si lopov? Ali hajde da ne računamo trešnje sa komšinog drveta dok smo bili deca. Možda smo skloni da neke sitne lopovluke zanemarimo, da ih smatramo mladalačkom ludošću ili da na ovu zapovest gledamo iz puke materialističke perspektive. Da, nije u redu ukrasti auto, novac, telefon, hranu. Ali šta je sa svim varijablama koje se ne mogu platiti novce? Da li ti je poznata krilatica ukradeno vreme? Da li si nekada bio pokraden za vreme koje je pripadalo lično tebi, a neko ti je svojim nemarom i neuviđavnošću uzeo to vreme? Ili si možda ti nekome ukrao vreme? Bilo kako bilo, vreme ne možemo kupiti, ono je vrednije od svakog novca, ali iako ne može da se kupi ili plati, može da se ukrade. Da li možeš da ukradeš nečije emocije? Možda zvuči čudno, ali da, emocije itekako mogu da se ukradu. Svaka nada ili obećanje koje nekom damo, a na kraju ga ne ispunimo, možemo reći da su ukradene emocije koje je neko gajio jer smo mu dali razlog za to. Emocije također ne možemo kupiti ili platiti, ali možemo ukrasti. Neko je sebe dao tebi ili si možda dao sebe nekome i posle shvatio da nisi ti bio željen, već nešto što imaš. Posle ovakvih situacija osjećamo se prevareno, pokradeno i prazno, toliko da nam je potrebna odšteta. Da li si nekada pokrao sebe? Kako je to sad moguće? Evo ovako. Umoran si na kraju dugačkog dana, radio si 12 sati i dosta ti je svega. I samo želiš da spavaš, ali umjesto da legneš i da spavaš, pališ televizor ili laptop i slučajno do 4 sata ujutru gledaš seriju ili igraš igrice. Nikad ne bi rekao da si pokraden, ali zapravo jesi. Ukrao si svom telu vreme, odmora i tvoje telo je na gubitku. Iako se ovo ponavlja u nekom momentu, tvoje telo će tražiti odštetu. Mogli bismo navesti mnogo primjera, ali suština je u tome što je Hristos rekao. Sve što hoćete da vama čine drugi ljudi, činite i vi njima. Ako bi nekome savjetovao da se odmori, odmori se i ti.
Ako bi volio da drugi budu iskreni u namerama prema tebi, budi i ti. Ako bi želio da drugi poštuju tvoje vreme, poštuj i ti njihovo. Apostol Pavle je rekao, onaj koji je krao, neka više ne krade, nego neka pošteno radi sopstvenim rukama, tako da može da podeli nešto sa onima koji su u oskudici. I ovo je pravo rešenje. Ne tražiti rupe u zakonu, ne samo ne raditi nešto što je loše. Cilj je da se aktivno trudimo da činimo dobro ljudima oko nas. Drugima možemo pomoći i materijalno, ali možemo i pokloniti vreme nekome, utešiti nekoga. Kao što je apostol Pavel rekao, dao sam vam primer da se tako treba truditi i starati se za nemoćne, sećajući se reči Gospoda Isusa, blaženije je davati nego primati.